Molim te igrice da vidimo, evo ga pula ljudi, evo ga pula da... I gdje ste braćo, dobro došli u novi video. Danas kao što možete vidjeti ljudi, naravno došao nam je novi numero event i danas ćemo da trošimo ove gemove i ove vouchere koje sam skupio. Imam 11 vouchera i 39.000 gemova, tako da to ćemo danas sve da potrošimo. Ja bih vas naravno zamolio da bacite like, bacite sub, jedan sub nam fali do 200, nadam se da ćemo to posle ovog videa preći. Tako da ljudi, mi ćemo sada da pređemo na samo otvaranje. Kada uđemo na numero draft, ovdje možemo vidjeti Viniciusa, Ševčenka i Bellingema. Znači, realno kao što možete i pretpostaviti, moja želja će naravno ovdje biti Vinicius, kojeg smatram da je preteško dobiti, ali eto probat ćemo. Ja sam skupio 11 vouchera i imam 39.000 gemova. Tako da ljudi, pogledat ćemo sada ovdje samo još ove kartice. Imamo Pool B, Pellegrini, Zelinski, Ferran Torres, Orsolini i ovi ostali su realno nebitni, nikom od njih neće trebati, ali eto, jedina kartica možda koja bi mi trebala, to bi bio Vinicius. Ovog Ševčenka, ne znam da li bi koristio iskreno, ne deluje mi baš neka kartica. Što se tiče ovog Bellingema, njega tek ne bi koristio jer možete vidjeti sami 3 weak foot, 3 skill moves, imam 121 igrača u veznom redu, tako da moja želja će ovdje biti Vinicius Junior. Krenut ćemo sada sa laganim prvim draftom. Još jednom ljudi, bacite taj like, bacite sub i naravno to zvonce, a mi krećemo sada sa prvim. Inače braćo, pre nastavka gledanja ovog videa samo bih hteo na brzinu da vas obavestim da sam otvorio svoju ligu, imate tu ime i ostale informacije, tako da upadajte svi. Ovim voucherom za danas da vidimo da li nešto može odmah ovdje da upadne. Neće biti ništa, naravno samo 5 puni, to je neki brat Isak 112 iz Sevilje. Idemo odmah na drugi voucher za danas da vidimo. Ovdje čak neće ni napuniti, ponavlja mi već u drugom draftu mi ponavlja ovog Isaka. Ovo je jako loše, 2 drafta, 1 igrač. Ovo je baš loše, ali nadam se da će biti bolje. Idemo sa trećim draftom za danas da vidimo. Ovdje ponovo puni 5 i bit će 113. Angel Perez, naravno jako loša kartica, tako da sada u ova 3 drafta ništa specijalno. Ponovilo je čak 2 puta jednog igrača, što je jako loše, ali imamo mi tu još da otvaramo. Prelazimo na četvrti draft za danas da vidimo i ponovo mi ponavlja igrača ovaj Isak. Ljudi, u 4 drafta dobijam 3 puta ovog čovjeka. Pa da li je ovo moguće? Pa da li je ovo moguće ljudi? Ne mogu da verujem šta EA radi stvarno, ali nadam se da će se ovo popraviti ako ovako bude bilo jako loše. Samo da bacim pogled na ovog Viniciusa ljudi, brutalna kartica. Niste svjesni koliko bih hteo ovog Viniciusa u timu, kao i vi svi naravno, ali eto vidjet ćemo. Idemo, otvaramo 5. draft za danas da vidimo da li ovdje može nešto. Ponovo 5 puni i to će biti 114 Dele Bashiru, kako god. Ne znam ni ko je ovaj brat, ali u 5 draftova za sada ništa, max overall 114, nadam se da će se popraviti. Idemo odmah na 6. draft za danas. I ponovo mi ponavlja igrača, pa da li ovo moguće? I ponovo ovaj Isak 112 ljudi, pa ja ću od ovog čoveka imati traume. Ljudi. Ovaj brat mi iskače već 4 puta u 6 draftova ili 3, kako god, ali mislim da je 4. Ja ću od ovog brata ljudi da imam traume. Kunem vam se, znači 112, ovaj lik 4 puta do sad mi upada, stvarno nerealno. Baš nerealno, ajde, nadam se da će se promeniti. Ovdje sada puni, ovo će biti walkout, da vidimo ljudi. Španija, left mid iz Španije, Athletic Bilbao, da vidimo ko će ovo biti. 118 Alex Berenguer, ljudi, verovatno se ne čita tako, ali ispravite me u komentarima. Znači 118, čak ima ovaj brat i neki play style, naravno da će ići u šardove, tako da ništa specijalno, ali ok, 118, makar je se malo popravilo i ne ponavlja mi istog igrača. Idemo ljudi na 8. draft za danas da vidimo da li ovdje može nešto. Puni 5, neće biti ništa. 113 Sbaj, neki brat iz Maroka,
tako da ništa specijalno, idemo na 9. draft, da vidimo ponovo 5 puni i ponovo će biti neki 113 lik iz Bundesligi iz Kelna, tako da ništa specijalno za sada ne da igrica. Nadam se da će se popraviti nešto, bar jedan pull A da mi da, bit ću ono prezadovoljan. Tako da idemo da vidimo šta će biti ponovo samo 5 puni i to je 114 Dan Žuma iz Valencije, tako da ništa specijalno. Imamo još jedan voucher ljudi i prelazimo na gemove, tako da šta znam za sada ono loše, samo ovaj 118 što je upao u 10 vouchera za sada, ništa specijalno. Nadam se možda da će se u ovom 11. nešto promeniti na bolje, tako da idemo da vidimo da li će biti ponovo samo 5 puni i to će biti 116 ovaj Knauf iz Eintrachta, tako da jako loše za sada, iskreno. Jedan samo pool B, ovaj verovatno i zagarantovan, tako da ništa specijalno. Prećemo sada lagano na gemove, idemo za 3000, otvaramo da vidimo, možda gemovi ljudi imaju više sreće, da vidimo. Puni 5, također ovo neće biti ništa, ovo je 112 Fadiga, ovo je jako loše za sada, ovo je preloše otvaranje za sada, tako da nemam reći. Imamo negdje još oko 12 ovih vouchera za gemove, tako da otvaramo lagano ljudi još jedan, molim te daj mi neki pull A, molim te igrice da vidimo, evo ga pull A ljudi, evo ga pull A da vidimo. Engleska, šta će ovo biti? CM, ovo je Bellingham, ovaj brat od onog popularnog Bellinghama. Iskreno ne mogu biti nešto prezadovoljan, ali svakako je pull A i svakako ću iskasirati negdje oko 3500 valjda šardova ili 5000, ne znam ni ja. Iskreno ovaj brat mi neće trebati, ponavljam, ali eto ljudi, 3500 šardova, neću se buniti, iskreno ovo je top. Tako da ljudi, dobili smo jedan pull A, ovo nije loše, idem samo brzinski da vidim koliko će ovaj brat da mi da šardova. On će mi dati 3500, što nije loše, onda prelazimo cifru od 60.000 šardova, imamo znači negdje oko 65.000 šardova ćemo imati, što uopšte nije loše. Neću se buniti, za sada je ovo odlično, vidjet ćemo da li će išta ono dati u ovim ostalim gemovima, ali ajde probat ćemo. Idemo ljudi na, ne znam ni ja koji draft za danas, ali nije ni bitno, upao je Bellingham za sada i nije uopšte loše. Idemo da vidimo ljudi, novi draft za 3000, da vidimo, neće ni napuniti standardno, ovo će biti 116 Knauf, drugi put za danas, tako da ništa specijalno. Idemo na novi, za 3000 kupujemo. Ponovo je napunilo, bit će ovo walkout, da vidimo, Španija, left mid iz, ovo je Lille valjda ako se ne varam, Lille 117, Fernandez, Pardo, iskreno ništa specijalno, ide i on u šardove naravno, tako da nije loše za sada, jedan pull A, vidjet ćemo da li možda mogući još jedan, znam da ćete svi reći sada, ja nisam dobio ni jedan, otvorio sam ovo ono, ali ljudi, naravno da može bolje, uvijek može bolje, tako da idemo, kupujemo još jedan za 3000, da vidimo, ovdje puni za 5, naravno neće biti ništa, Dompe, ovaj brat, neki left wing iz ove Bundeslige, nije ni bitno, imamo još 24.000 gemova, tako da to je negdje oko 8 vouchera, valjda bi tako trebalo. Idemo, otvaramo jedan od tih 8, da vidimo da li će biti puni 5, neće biti ništa. Ovo je 113 ST, gori brat neki. Tako da idemo lagano na drugi voucher, malo ubrzavamo da ovaj video ne bi bio sad nešto ni predug. Kupujemo za 3000, naravno neće ni napuniti, ovo je ponovo neki duplikat i to je ovaj brat 112 Fadiga. Imamo još 18.000, to nam dođe negdje oko 5 ovih, to jeste 6, matematika mi je malo lošija strana, još 6 vouchera imamo, tako da vidjet ćemo da li je nešto moguće u ovih 6 vouchera. Kupujemo jedan, da vidimo, ponovo će ponoviti igrača, tako da ovo je 113 Angel Perez. Ništa specijalno, imamo još 15.000, još 5 vouchera, kupujemo, da vidimo da li može nešto ovdje, ponovo 5 puni, neće biti ništa, 115
Borja Iglesias, iskreno sranje kartica. Još 4 vouchera imamo, tako da otvaramo jedan od tih 4 da vidimo da li nešto može, ponovo će ponoviti igrača i to će biti Isak, ovaj brat po ko zna koji put, stvarno ću imati noćne more od ovog čoveka, ali ok, imamo još 3 vouchera ljudi, 3 vouchera još, otvaramo lagano jedan i ponovo će ponoviti, skipaću, znači ne mogu da verujem. Ponovilo mi je u jedno 10 vouchera sigurno igrače, tako da to je malo loše. Imamo još 2 vouchera, kupujemo jedan, neće ponovo ništa da napuni. Jel moguće da ovoliko ponavlja igrače? Ovo je jako loše da ovoliko ponavlja igrače, ali ok, idemo na zadnji voucher za danas. Kupujemo da vidimo i ponovo će ponoviti, ali će biti walkout. To je Španija, left mid iz Liona, to je 117. Iskreno, ne mogu biti nešto baš prezadovoljan s ovim pack openingom, jer dobio sam kao taj pull A, ali to je najlošija kartica, 120, Bellingham, tako da ništa specijalno, dobit ću 3500 šardova od njega i to je činjenica, tako da nije toliko loše. Da vidimo ovdje šta ćemo imati ukupno kad damo sve, 7700 šardova iz nekih 22 drafta, možda koliko sam otvorio, ne znam ni ja. Tako da ljudi, nije sad nešto pretjerano dobro, ali neću se buniti, eto, ostaje to da sam dobio ovaj pull A Bellinghama. Tako da to bi bilo to ljudi što se tiče ovog videa, ne znam šta bi dalje nešto da dužim ovdje, rekao bi vam još jednom, upadajte svi u ligu ko već nije, kaznena zona, minimalan overall je 123 i to je to što se tiče ovog videa ljudi, hvala vam puno što ste gledali, bacite još jednom like, sub, bacite i share i zvonce upalite, znači sve ljudi, a mi se gledamo u nekom narednom videu, do tada, pozdrav.